ono što je novina jesu određeni dodatni uslovi u pogledu vozila, u pogledu vozača. Ako pričamo o vozilima, najveća novina jeste da će sada autobus koji se vrši organizovani prevoz dece morati da ima ugrađene sigurnosne pojaseve na svim sedištima i da prevoz neće smeti da se otpočne dok sva deca nisu vezana sigurnosnim pojasom. Inače, Zakon o bezbednosti saobraćaja određuje da na mestu gde postoji sigurnosni pojas putnik mora biti vezan, tako da u tom smislu nije novina da će deca morati da budu vezana u toku vožnje, jer je to već uređeno važećim zakonom.